Ta onaj bumper da sam. Da, ja. Pero sad ćeš mi bolje. Da ti mi lupe. That's a good song, Lloyd. You understand us? I don't know. Ja sad trčim na stanu. Hey, Lloyd. Tell him to give us a tour of the house. What? Tell him to give us a tour of the house. What? To give us a tour. Tell Peter if you can give us a tour of the house. You. What? How are we going on? Ow. Šta radi? Ništa, da li sam. Are you okay? Yeah. Jello. Udario glavu ovako. A sad te ono što dobro. Da ga objasnim. Aha. Ja smo sad. Sad smo Koji grad? najlepša Zemlja? ulica u Boru. Država? Jugoslavija, Borovo. Grad. Ono ti je... To je najlepša ulica u Boru. Aha. Salikova kuća. Aha. Šta još? Ćemo sad? Ćemo unutra. Ajde. U dvorište. Garaža. Aha. Moj drug. Šta vi radi? Evo, malo. Mamina rezidencija. Jao, imaš taj snimit. Kako ću vam praviti ovo, to je to. Se pospremam tamo.
To je sada Kokošari. kokošinjac. Oho! Ovo je... Tu je svinjac šut. Aha. Silana! Evo ko je? Son. Sad ćemo naći. Pa vidi njega. Ospustio pola 3. Kuvaj kafu sam. Kako kao čekaj sad, za 5 minuta. Kuvaj kafu, ne pitam te ništa. Sramont. Izgubili ste jučer. 4-0. I ponišli jedan gol za njih. A treba da bude 5-0. Koji je partizan? Ne znam, dresove uđeći. Omladinci, Polski. Boro poveo Spartak 8-1. Ajde kako je. Znaš koliki su ovakvi? Da. Ajde kako je futbol. Ču da snima sve. Hajde. A to je predstavlje. Ne znam. Kupatilo. Kupatilo. Ne mogu prošli. Tezarija. Niš. Spavaće soba. Čekaj sad. Aha. To. Tito. Moja soba. Ovdje sam. Aha. Posteri. Ja, čekaj. Evo ovo glavno. Aha. Eto. Žajić. Džajić. Eto je to. Tamo levo. Cvetković i desno Stojković. Evo. Sekreti. Evo američka. Marlboro. Kim to su Njemačka? Dobro. Dobro. Eto. Nema sad. Bruno, ovo više nikad u životu da nisi uradio. Ne bismo to podneli. Drago je da te vidim, Bruno. Baš sam primola za tebe. Dobro
Dici tutto! Sorry. Huh? Does the TV do weird things? Yeah. When you're looking at it with the camera? Blinking. Uh-huh. Ne bre, mama, ja ću pronaći. I tako mi svega u moru. Eno je. Take it easy, don't look at the mouse on. Okay. Izvinite, guverneru, znate i sami kakve su bebe. Reći ću ti ja kakve su bebe. Obične do sada. Did you get that over the door? Huh? That picture? Evet. Şimdi istedi. Muito omnívoro. A rövidvédelemben Szá. biztos lehet a dolgában, hiszen ez a vegyszer elpusztítja a burgonya bogarakat. Viszont az ember és a melegvérű állatok számára ilyen jelentően Go ahead. Evo, s drugu stranu. amikor az akár életé az igazságban a megszólítani új így változatosságra készkedő asztalon. A szakkönyvet I'm trying not to get that girl over there. Tell her to move. She's ugly enough as it is. I know. Tell her to move. Hvala. Gospođa moja mala. Jao, čudno spavala, jel da? Je, spavala i onda. Zdravo. Se ne spavala? Dobro mi došla. Svetkino sunce, a ti? Hajde dođi unutra. Kad je u školu, to je jaka. Da. Daj Dejana ovamo da vidim. Pa kako? Pa daj Dejana. I još uvijek kasnije, a? I nas sve u grlo nas Čula sam od vode, jel? Svi sred zime nisam. Jao, što si mi ti, koja si stigo iz Amerike, pa sramata. Jao. Što nisi nju poveo? Ona tvoja kućka. Došli kuće, on došao sa njom. Ajde na mesto. Ajde. Na mesto sam sve. A Brena? Evo kako? Malo još mislili, još uvijek. Hvala, to dobro. Čekaj, nema sladnje, nema mi se daći. Bravo, diva. Odmah skinem, ma. Ostalo se sami, joj.
Nama baš fino. Who's over there? Over here. Everybody's over here. Posljedno traži čarato, budu da vidite, ja li to si mi merdena, Lutko? Ma ne zaboravila zato Milo. Ti se tako zaboravila, a? Nisi. Prava luskica. Jao, a ove, cipele su dobre? Jao, Bože, dragi, to smo mi lijepo odbiti. Čekaj da vidim stara, pa se to tako dobro. Stani. Nije obično. Ja sad vidim. Moramo postati mijenja sve. Vidim svega djece ima. Janko, ne da ćeš. Ajde, ajde, šta ću ja? Rekao Ivan, a ja ne znam kako se tako zove. Nešto ko? Ko nešto? Ja sinoć kad on smo slali, kako da dobijemo za i sinoć kad smo razvali, odmah za vama ja hvala. Bilo znao da ti možda zaći ako bilo znao da ti dobiješ ja. Kaj šta donita? Rekao sad neki nešto da radi. Ali ja ne viče šta da ponesu, znaš. Ali šta ću ja ih nazvat, a da su u blizini ili ako zaključam kancelariju da će čuti, zvoni telefon pa ću povrala. Međutim javio se jedan i kaže, hoće li sad oni zađeš? Neki na telefonu. Aj sete. Sete, ja sam tamo, meni djeca stalno ovo sama. Ja sam tu dođem kao gost. Tam kuvam. Gdje imate? Čak idemo mi da nas ti vidimo. Ajde, idemo mi to. Ajde. Vidite što je moderno, maša, ovo je vas gospodin vidio. Ovo novo smo stavili. Aj. Šale, kako? Dobro. Ne vole više. A ti si bio uplašen i ovaj. Ide tu još malo. Jesi spoznajeva sad je? Jel poznaješ ti? Neš? To si vidio? Lijepa. Lijepa. Ukladno gašče. Zaraz, Zaraz ono diskonci. Diskonci bili zaraz. Ono je rezano još odavde gnoj. Tamo I know, I am, I did. Pusti ja na njena. Kako on meni pokazao? Ja imam baš lepe su mi te stare. Ovo mi je mlada. A ovo je stara, ova je malte ne koji pero stara. Ova je isto. Ova je jako lepa u cvetu, pupovi. Evo vidi koliki je to. A onda kad se rašeta... neće da umrsi. Ne, ne. Znaš šta mušujna? Možda i sasečeš, ali kaže da nije sigurno sasećen. Da je bolje sam navući zemlju. Malo više onako okolo nje i tako ostaviti, onda u proleće se saseće. Neće da umrsi. Da, neće. Na meni ni jedno umrsi. Zlata, da piješ vodice. Evo sam se nekada da ću ovdje da piješ. Dobro, druže Stevane, kako je u Borovu? Dobro je. Jučer smo gledali utakmicu. Aha. Zvezda pobedila. Došli prošle 10 sati. 4-0. 4-0. Aha. Svi mi gledali. Partizan. Joj, frajeru tetkin. Obruka na svoj Partizan sad.
Tvoj Javicu jučer. Ajde vidimo gdje smo zvali jučer. Hajde idemo vamo u kujnu, gledamo što rade ove ženske. Hajde. Hajde. Kako se smeju, hajde. To neće kući tamo, ne može tamo. Koji? Nisu to tvoje. Neći ovdje, hajde. Hajdemo vamo. Nisu to tvoje, hajde, pusti. Nisu. To nisu. Nisu. Hajdemo vamo, idi. Vodi me. Teraj. A ja sam vidim da potrljam bure kućni, možda trljati, ako ga nabijem nazva, voda će pomeći. Ej, šta ideš tamo špinjati? Hajde, smrdi tamo, nemoj tamo. Ne može. Smrdi tamo, gadno. Ne, sad ću da zaključam te. Hajde, zatvori je. Tako. Hajdemo vam. Evo da se snimio u bure. Nešto brisno. A Luka se šetka upala u bure. Čujem da smijete se, čak to mi slučaju. Kako se smejem, pričam ja kako sam zaglavila u bure. Ja sam oni se jednu tam baš i a ja vodim boču i zastavljam. Vi ne čujete kako se neka Mika zaglavi u bure. To smo lepo rasplakali, ja? Ja li lepa, ti ne voliš? Nosite tam brišite, to je stavljate. Ona ne zna da mi plaćem jer se smije. Grlo i ona. Blizu, ne valja kad te Ajno, nisam blizu. baš tako blizu. Snimi ovoga, njemu se ne piški, pitaj ga. Piški si nešto. Evo, tišu. To kaže ovdje, ja mislim ono u podrumu, ono jedno ovdje. Znate ramena. Ja ti da sad se To misli da lepo ne išao pa bi gledao ko ja ovo šta. Odi malo kod mene zakon jedno, odi lepotice kod mene. Vidi mi moju lepoticu. Odi tebe. To je da smešno, nije to baš pita. Vidite, život ti prvo Koji ne drži. Život ti prvo Drži, tu, vidi. Vidi koliko mi lepotice. I ona ti plaće. Tetka. Kad je, koji dan je se zvao? Ti ste zvao njega? Jučer? Sinoć smo išli na večeru čekati onaj vaku vodio. Oh yeah, then it wouldn't matter, I couldn't tape there anyway. Pa ne tepaš tu tako, nego tepaju naprijed, ne glavu samo. Pa vamo pa. Tepa sad. Ko vide? Hej, malo. Opet imaš žvaku. Imaš žvaku opet, a? Ti piški? Ajde reci tu nešto Stevi da te snima. Ajde, evo Stevan te snima. Ej, ja sam nagazio na njegovu žvaku. Čekaj, ja ću biti. A to Neša bati žvaku. Da je bilo. Ne gledaj zaši. Miro, ne gledaj sam jednu zelenu. Možeš reći. Sad ću mi tamo. Koje je zlato? Ovo. Koje smo namestili? Pa to krevet će da je ide. Popni se voda. Evo, opet napukio ti. Kaže Stevo. Ja slikam tebe. Ne može.
Čekaj, poslije će slikati. Jel ide? Mama, ja šlave. Trebali bi ove... Kako su zovu? Čačkalice. Ja negdje njih imala. A ti ne čuvaš njih? Ostavim 2-3 minuta. Ono pokoj. Ajde. Šta radiš? Lijepa! Tutro. Are you shaving? Aha. Mama. So funny. Šta radiš? Vodu, ha? To nije naš. Ovi ovdje. Komšine. Komšice. I ovo on to sve provede kada je vodno. Voda. Unutra voda, svuda. U mene Milena, on bi morao sad da plati. Da se helti ovo. Nemo da diraš to, šta će ti to? Da čistiš. Djevojčice. Ti si pa devojčice. Mora. Ajdemo da imamo podrumu za su. Šta? Vidi tu. Ima pilici u podrumu. Aha. Kako se tvoja majka zakladila? Ona skoti čuva tam čitav vrijeme. Sad gleda skot. Ona počela da plaće, dine to sve, on se... Kad? Aha. Sve suze ide na mene. I ona plaća s njim. Počela da plaće. Ajde, lijepa. Ti si ti mene vidi. Siki. Siki. Smiješ. Biće nešto stigane, nek razvuče sto, nek stavi onaj veženi. Stavila. I nek razvuče Da, sto. razvuče. Ti. Ništa. Ide na smeći se malo. Evo. Ovo kreni. Ej, plava, baš ti plavi. Nešo. Ne boj se. Aj skači malo. Skači. To svetlo malo. Svetlo misliš? Ne, to što se okreće taj objektiv. Ovo ovdje. Ti čuješ? Ne, to. Da fokusaš sve. Ne, to za... Kako da kažem ti za... Što ima veze? Sad zaključak je tamo. Pa znala se će nikad. Sad ovo zviđa. Da, ja, ono. Izlazi se zatvora. Ena! Devojka dale, nosi hleb. A ja čekam. Lijepa. Idem ja. Nosa? Nosa? Ne, nemoj da srušiš plaću. Idemo dom. Gdje je on se? Nije. He's over there. Aj, gledaj tamo. Tamo. Lepa! Ej! Ne,
Kako ispunjavaš? A što ti podešavaš ti? Ovo, ja mogu ovako da napravim bliže ili dalje. Obržao sam nos, vidiš? Molim! Odi ovam! Evo taksi dole. On brzo! Daj mi ovdje. Nije mislim da Ja mišljam da će biti jabuka, pa to već valja. Kiša. Neće kiša. Pa sad se skopljaju to. Bilo, hoćeš vidjeti sorte, može, jel da? Aha. Ajde, probaš da ide Hiljive. Ja svi 6 njevića malo. Aha. 5. Gdje je još jedan? Ujna, ti ne zamerite. gljive, tako kažu i kod nas, nemo više kažu gljive nego pečuva. U Metrovići, ne u Metrovići. Ja. Evo njegu. Evo, čekaj gitaru. Wider. Gitaru uzmeti, ne budi Nešo! Uzmi tamburu. Uzmi tambur. Uzmi tamburu. Ajde, sviraj malo. A to je Lidino. Pa što si to uzeo? Je to Lidino? Pa to je sve... Nije pečat. Ja, sad sam našao pečat. Idi uzmi ono. Idi gitaru. Ajde gitaru. Ajde mamo. Kako sviraš u gitaru? Ajde, vidim kako sviraš. Ajde, ono. Sviš ti nogicu. Čekaj, ja ću ga staviti. Odi sedi ovdje. Sedi dole. Hoćeš dole sedi. Ne dole, na pod. Ajde na pod, može. Ko pisate jednom rukom oko mene. Ajde. Ma nećemo valjda traške. Ne, sviraj sad, gledaj u stevu. Tako, sad te stevu. Pogledaj u stevu. Ajde, stevaj malo, ajde. Ja čuvam ovom tebe. Kako on peva? Teraj kera. Dobro. Kupit ćeš? Dobro. Pa to je tvoja tambura. Ha? Šta? Ajde, jedno potaranje kod došlo. Aha. Jedno ti teče ranka. Hajde, ali zdravo. Hajde, teče ranka. Ajde, neće. Ne možeš tu, odi. Evo ga ovdje. Šta radi se kapi? Stavi ga što. On voli da ne sebe. Ne. Hej, sebe. Eti ona zvezda. Pogledaj u stevu. Gledaj ovako. Čekaj da nam Pa čekaj stevu namesti, šeširke u stevu. Pa stevu namesti, nemoj spajkati. Napoli on. Eto te kao oni engleski vojnici. Zadnje. Tamo ispinje ovu malu, kakve napravljene sa okutama. Sad će teče Ranko doći. Evo mu kupatilu. Onu malu. Kupatilu. Gdje je ona? Lepa. Ispravio. Lepotice. Gdje si ti meni? Lepotice. Lepa. Sve Ivonka, nemoj daj da gledava. Vidi, lepa, vidi. Lijepo, lepa. Vidi. Nešto, ajde skači da se nasmeje, stari malo. Lepa. Vidi, skači malo da se nasmeje. Uzet ću loptu. Ajde lepo skači. Ne bojiš. Lepa.
Je strašno, to žabica. Ajde Lila, ajde dođe. Ajde stedi, ajde mi. Beži da ja. Pa beži da Vrata sam. Tu su ovdje zbiti. Ajde. Ajde sad. Idemo da jedemo to. Ajde. Večera više. Pa ugasim radi. Uzmem večera, tako što sam mi gledala. Ja se nekako gledam. Bakere. Kako smo muzinom radili. Vi sinoć odošte, ona zove, kaže još sam tamo. A to je bio jedan drugi tražio. Ja, on čekao tu dok nije završio na... Ma izgubili smo više, skoro 40 minuta. Ja bi se te šabac, ona daje vreme te... U šapcu te, vreme sve naći. Nikako da... Nije prije možda jedno 20 minuta nešto ste dobili vezu. Još nema pomisla da li ne zovete vi, a rekao šta je, ja mislili da nas zovem, ali šta je Zlati, možda nije dobili vezu veće i to. To je bilo to. Hoćeš to, kao ćeš to? Vidi. Ivano, okreće vaštava. I svemu daju vreme. Koliko sati? I posljedno, aj tako slušaj prvo jedan pa drugi pa jedan pa drugi, kako da predao, nije on posljedno, dobili smo posle vašinu, i pokušu apetovanja i jedva. Neće, to je to, pa to ti je pravi stol, zato što ima vino, koji vino koje je pravo, moram. To je sigurno sve. To je tako stalno staje. Sa vece. Sad je to nisam naš valjda. Imaš kao rad. Ima ne rad, niko ti. Evo što na sve da jedeš. Pa kako prenosi tortu, nisi nije probao. Pa znači nije dobro torti. Evo ga će na radu. Sjednik kad je ja snim, da jedeš tortu. Idem ja da se javim u bazi, da nešto da... Nećeš ići, možda me pomoći. Idem što mi. Ajde pa te dođe čekaj. To nam zeleno možda malo jako, da to ne izgleda. Ovo je drugo sve krivo. Ili malo su me strane. Karma, ovako. Kad mogu? Pa možda prođe. Evo ovdje. Pravo ti je ovdje. Gdje je ovo mjesto? Kad ideš snimaš dok ne prođeš tamo. Ovdje prođi ko lajno. Čekaj. Da vidim što se znam kako da ja na meni. Gdje je mama u garaži? Mama! Udala je slip. Premijeriš?
musica. È la musica, basso di vedere. Hurry, he ate it all. Espera, soleta. Aí. No.
njemu jedino. Sad tako ćemo, evo ovako ruke na leđe, tako ćemo se ovako. Lila, uzmi. Ove dve. Ova i ova. Ne, i ova, vidi ova. Pa dobro, ajde. Šta da, takmičite se. Da, i ti Lila. Ruke na leđe. Da, i Lila. Lila, i ti Lila. Ove dve. Vidi ova. Uzmi ja ću ovu. Evo ova dve. Joj, gleda. A ruke na dupe čeli. Ne mi ovo ram. A ovo skini. Ovo da pojdemo gore, ajde. Ne, ja ne. Možeš. Lila, uzmi. Da se znaš, kako te na to? Samo ovdje, ajde postaviti. Samo. Sad. Ruke na dupe. Odlično. 4, sad. Ajde.
je, gotovo je. Aj, takvi ćeš. Sve mi ono sve. Gotovo. Evo, Goseta je izašla. Ovo je Mirjana. Teško snizuje, majke. Ona mogla baviti. Da. Ništa radi. Snima iz Beograd prepleskaj. Ja već ko si vatala majke. Moj Stevane, imat ćeš šta i da gledaš. Dobro, ajde uvite se sad. Tata, sam lepa. Tata. Ajde, gledat ću. Tata, sam lepa. Neš pero i čaše sad izve. Evo, hoće posle vrata vidimo šta je bilo. Aha. Jao, ja bi te... Naput prvak. Čestitam. A šta ste lepili? Jedna? Ne, i ta treća. To ćemo se Lilija, ti sam kasnije. Ovo jeste. Jeste, dete. Napravit će od nedelje opet. Ja moram da se Od nedelje ćemo opet jednu turu napraviti. Dobro, Steo, pusti sad sve ti. Ajde, ajde. I nema smijanja, nije to smiješno. Kako nije? Ovo nije A sve. ima dva snaš laga. Aha. A Ja ja vidio je vidio vjerala ovo idu se guljati uzeli. Ljiljo, sve tamo. A Miraš počela daviti, ja znam. Nemoj sada. Znam, znam. Nek se pipe. A ja Nije se maraton, smije. tamo. Čekaj, to je, čekaj, Kako sam brzo tako govorila. maraton. Nego sam ništa Nego reći lepo. tamo. Pola 9, ja moram ići kući. 10 sati sam ušao. Ne mogu, moram ići kući. U 9 sati ovdje. A? U 9. Ne, za 10 minuta prije. Od 9 stajim da ga pitam. Ne može. Evo, Meni jučer su isto Miku. Pa Sale, ostani, šta ima veze? Pa ne mogu. Pa šta ima Pa veze? ne mogu. Pa zašto ne ideš? Zašto? Da se size u gom sinuć. ko je to kupati? Jo, daj čašu vode, umreću. Evo, ja moram. Hoću, hoću. Ej, pa... Sad vidimo ovo. Eto. Bio je ona da Nije bio. bio je ona da Biće. ja heroj. Ovo ide, ne, nešto to vidimo. To nije. Ajde, hoćemo sad. Ili ajde. Može tu da je ruka, ali ne tu da Evo ovdje. Ti kaže vreme. Oh! Yeah.
Evo, Mislim, nas ko nas je prijeba. Znaš šta, ti što ti? Ne možete do kraja doći. Ja nije malo padao. Ne do kraja doći ovako upravo. Ide brat. A nije ne Pa viš šta još ti odmah. Ne znam mogu što se boli. Pa je to da ti Pa čekaj. Treći put sam bio. Joj. Sad mi se sve smučilo, ono. Da, od toga? To ne mogu doći mi se reći. Ja ne bi, ja uvijek je dobro. Baš ti normalno. Dobro. Što ih zanima to slikaju, mjesto ti posluju. Mogu s bar kad budem radio, ne sad kad pijem kavu. A može malo i ovako jer. Evo, to može raditi preko televizora. Može. Išmo večeras na jednom mjestu. Samo treba oni rekorder, oni video onu mašinu. Ima li to? Ima. Pa ime. To je jedan zato da se vrta televizor jer je snimao. Aha, vidimo. Mark worked on. He must be some kind of man. Oh, yes, they're strongly attracted to each other. Spiritually, I mean. Oh, thank you. And of course, you have your own plans. I didn't admit that. Gdje će da radiš sada? A? Gdje će da radiš?
Jesi ovoga majstora tamo kako? Aha, jes. Petre, ićemo večeras kao materi, nek ja ljubav. Da pita i ovo za video rekorder da gledam ovo što je Teo snimao. Njegov brat. Deo, hajde prođi ovdje ispred Prikovce, napod imaš mistriju. Pred Prikovce. Imaju ovo. Kako nema ima donijelo se. Što je s njim? Ona sam napravila sina, ove On se pripiša. da pokažeš tvojim Amerikancima kako majka jave. Aha. Da nas otkupe, jel da? Ja. So now do my Joj, moj držio. Ovo grijem. Neka škorica tamo. Stevo. Hoću. Bilo muzejno, nešto bilo dobro bok. Malo nakon laze. Znači, mali nakon laze, a nije bilo bok. Šta? Sad će se obu puta posjetati svima. Da mi je
Zanimljivije. Ili će zaboravati. I onda mi raspodijeli moje. Pokretno.